Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite još jedno izdanje emisije Medije Žalka. Ja sam dr. Aleksandar Dikić. Vaš i moj gost je gospodin Jovo Ostojić. Dobroveče, dobrodošli. Poštovanje, pomaže Bog i dobroveče. Kada sam se pripremao za ovu emisiju i prvo se, naravno, prvo razmišljao kako ću gosta najaviti u nekoj drugoj konstelaciji snaga, u nekom drugom vremenu mogu bi da vas najavim i kao prvoborca, kao narodnog heroja, kao ratnika, optuženika i tako dalje. Kako biste vi danas sebe opisali? A hvala vam na tim titulama. Ja bih bio zadovoljan da kažete danas je gost naše emisije Jovo Ostojić. Pa zato i pokušavam da dovodim goste koji ime i prezime sve govore, a ne titula. Jeste, nije potrebno. Da. Kad se kaže Jovo Ostojić, da li se prvo pomisli na vojvodu Ostojića ili na haškog optuženika? Pa, samo na Jovo Ostojića. Volio bih da sam onaj Jovo Ostojić od pre svih tih događaja koji sam i bio, ali i vihor i vremena i sudbine srpskog naroda odneo me tamo gde me odneo i evo sad sam ovde sa vama. Kakav je bio Jovo Ostojić pre svih tih događanja? Pa, kako da sam bio, običan čovek i trudim se i danas da to budem, radio sam, vodio računa u porodici, imam dva dece koji su sad odrasli ljudi, oni opet imaju svoju porodicu, tako da sam ja i deda. Život u kome sam se radovao i rađanju dece i unučadi. I svega toga, bio sam zaposlen, radio sam sve ono što je bilo potrebno. Završio sam građevinsku školu u Beogradu. Bio sam tamo jedan od boljih učenika i na osnovu toga su me tražili u opštinu da dođem da radim, mislim, na opštinu Apatin. Došao sam na njihov poziv. Kasnije sam položio da imam pravo da vršim projektovanje, imam pravo da vršim nadzor na visokoj i niskoj gradnji i upisao sam ekonomsko-pravni fakultet u Subotici. Nažalost, njega sam napustio, inače me dobro bilo krenulo, sam ga napustio iz određenih razloga. Pa da kažem zašto sam napustio, napustio sam zbog uvođenja jezika mađarskog, ali ja nisam napustio zbog jezika mađarskog fakulteta, nego sam napustio zbog načina ispitivanja u toku ispita, gde smo bili svi zajedno i pitanja su pisata na mađarskom i na srpskom jeziku. I onda smo mi, koji ne govorimo mađarski jezik, slušali kako je jedan profesor koji izuzetno dobro poznaje situaciju, stručnost, tako da kažem, na fakultetu u Subotici, odgovara u ime, prevodi u ime svih studenta koji polažu, razumete? I svi polože. A zatim idemo mi koji polažemo na srpskom i onda nastaje masakar. Jednostavno se ruše, obaraju. Ja se dobro sećam, bio je predmet marksističke filozofije. Tad je to tako bilo i marksistička filozofija jeste. I bio je profesor, čini mi se, Ničić da se zvao. I pre toga je bilo tačno broj, znam, 38 studenta na mađarskom jeziku. I svi 38 je položilo. I sad krenemo mi, prvih 6 svi padnu. I sad, ja sam bio negde među 10-15 da izvučem pitanje. Izvukao sam i odgovarao sam. U prirodi mi je da se borim i borio sam se da me ne obori i položio sam. Kaže, kolega, vi ste dosta tvrdi. A kažem ja, nisam ja toliko tvrd koliko ste vi nepravični. Rekao, kolega, da li vi imate uopšte obraza
ovo što radi se ovde na fakultetu, vi kao doktori nauka, kao ljudi koji prenosite znanje na nas, koji smo ovde, možete vi ovo sad da gledate, da je malo pre prošlo 38 studenta i svi su položili i sad nilazi ova drugih, jednu 50-60, ima ih malo više, i vi ovarate odreda. Odgovor je bio, to nije tvoja stvar. A on sam ga pitao, čija bi to mogla stvar da bude, da odemo tamo gde bi trebalo. Kaže, to je stvar ovoga fakulteta, a vi ako hoćete da polažete, vi polažete, ako nešto vi napustite. I ja uzmem indeks i bacim u ugao, a bio mi već upisao ocen, ima i dan danas to je ocen. Bacim čak u ugao i kažem, ja sam završio fakultet, ali ja imam jednu ogromnu diplomu koju vi nikad nećete moći potpisati i nećete ovde nikada moći overiti. Naučio sam nešto u životu. Tako da je to sve za buduća zbivanja i događaje, to se svega pomalo skupljalo, imalo neki svoj tok, a ujedno da kažem, dosta sam čitao istoriju srpskog naroda. Bavim se i danas istorijom, kako srpskog, tako mađarskog, bugarskog, rumunskog delimično, a posebno ruskog. I obožavao sam istoriju Poljaka. Nisam znao tako bogatu istoriju da imaju Litvanci koji su me, kako da kažem, razočarali u pogledu uopšte razvoja ljudskih prava i svega kroz istoriju i da su tu oni nekako snašli s Poljacima i tako. Tako da sam kasnije mogao da da izvodim svoje lične zaključke koje ne moraju da budu tačne, da sve to što se događalo određenim narodima da je bilo nešto prethodno, koje se nije završavalo, nego se nastavljalo. I dešavalo se sve to u negativnom smislu, ne izdvajajući ni jedan narod. Od koga god hoćete možemo početi. Pa krenimo od nas. Evo, posle tog, da kažem, događaja u Subotici koje ste spomenuli, vrlo brzo su počela vremena gde je također trebalo graditi svoj identitet kao čoveka, odnosno vremena ili koja su određivala ljude na one koji se boje, na one koji se ne boje, na one koji imaju zašto da se bore, na one koji nemaju zašto da se bore, na one koji ostaju i na one koji odlaze. U tim vremenima kako ste se vi odredili? A znate šta, pitanje je zaista ovako diskutabilno i izuzetno jako i dobro. Ja ću da vi ste mlad čovjek, pa mogu da li se sjećate kad je poginuo prvi vojnik, kad je poginuo, bio mađarske nacionalnosti i tada je mađarski svećenik i svešnik, bitno kako ćemo ga zvati, nije dozvolio da se taj vojnik sahrani na mađarskom groblju koje je verovatno pod jurisdikcijom katoličke crkve, jer se borio na strani neke druge vojske. Pa se ja uvek pitam, evo i dan danas, na kraju je to nekako uspelo da se sredi, da li mi svi ovde koji živimo u ovoj državi, našoj Srbiji, uvek traži neka prava, jer se samo zasniva na traženju. Da li treba braniti tu zemlju? Ko brani Srbiju? Od, recimo, kao sada što je desio taj nesretni rat, koji nije dobar bio ni za Hrvate, ni za muslimane, ni za nas. Nije bio dobar za nikoga. Kako ste se vi tada osjećali kada se rušila jedna zemlja? Veoma, veoma loše. Bio sam, da ne kažem, očajan. Ako bih rekao da sam sretan, slagao bih.
ili mi je jako teško. Rušila se jedna zemlja u kojoj smo svi odrasli. Ali zemlja koja je već bila pukla. Bila je načeta. Osjećalo se pukotine na sve strane. Ja vratite, sad je 2016. i vratimo sad 44 godine filmu unazad. I dobit ćete pobunu Hrvata za traženje državnosti. Takozvani mas pok. Proterivanje, maltretiranje srpskog naroda i to kao 1941. godine. I koje se to tada završilo, kako se je završilo. Uzmite Kosovo. Non stop. Ovako narodnim jezikom da kažem gužva. I odbrana Srbije od nečega s polja. Jedino su i Jugoslavije. Jedino su tada znali ti iz polja šta rade. Nažalost, ovi iznutra nisu znali šta rade. Nikako. Pošto nisu znali šta rade, problemi su se gomilali, gomilali, gomilali i na kraju je došlo do toga nesretnog rata posle smrti Broza i doći će do stvaranja na ovom području jedne nove države. Doći će do rata. Da li je rat bio neminovan? Neki kažu da je moglo da dođe do nekog, da je moglo da se dođe do nekog kompromisnog rešenja, neko kaže da je rat bio neminovan, jer su razlike već bile toliko velike, antagonizmi toliko očigledni da je rat samo bio jedan sled događaja koji se ne može izbeći. Ili postoje različite faze, u jedna faza kada je mogao da se izbegne, druga faza kada je već sve bilo gotovo. Nikako se nije mogao izbeći. Rat se nije mogao izbeći. Kada ste vi to shvatili? Pa, ja sam to shvatio pred njegov početak. I zato sam se angažovao. Da li vas je iznenadio? Volio bi da me iznenade. Jeste upozoravali ako ste vi već bili? Pa, jesam. Tamo gde sam mogao ja da kažem da će biti, upozoravao sam. Kretao sam se u jednom krugu ljudi, evo sad, nadam se da mogu malo i otvorenije da pričam, prošle su godine, gde su bili sve generali iz rata, 41. 45. njihova deca, udruženje Srba iz Hrvatske. Oni su tu svi bili zajedno. Sad kojim igrom slučaja je tako na mene pala kocka da budem ja taj čovjek. Da Prigrivica bude mesto gde će Srbi moći da se sklone za prvu ruku, da se prihvate, zato što ona leži 10 km od Dunava. Nema ni jedan drugi razlog. A imajući u vidu da su Prigrivici sve sa Banije i Like, Krajišnici, odgovaralo je sve. Tu je glavni čovjek bio general pokojni Pekić. Dogovori su pali. Ja sam išao nekoliko puta u Beograd. Povezao sam se sa pokojnim Vukašinom Šaškoćaninom. Znao sam Milu Martića, pokojnoga Babića, Gorana Hadžića. Svi smo postali jedna celina. Da li je postojala neka organizacija koja vas je povezala? Da li je to išlo stihijski? Da li vas je muka naterala da se međusobno povezujete?
Kako je to izgledalo tada? Govorimo verovatno o već o 91. godini. Vidite, uvijek su dolazili neki ljudi koje mi nismo poznavali. Treba će da prođe godina da shvatimo ko su ti ljudi bili. Kad se sve završilo. Ko su bili? A to su bili ljudi ispred države. Državne bezbednosti ili političari? Yes. Državna bezbednost. Yes. Koji su nas kontrolisali i vodili, da ne kažem, vodili računa ona. A mi smo se, koliko god inicijativno, toliko i ljudski objedinjavali. Recimo, iz Baranje dolazio Boro Živanović, dolazio Rajko Mrđa, mnogi drugi. Za mene su to bili u to vreme izuzetne ličnosti, Rajko Mrđa i Boro Živanović. Još neki ljudi, ne bih sad hteo da ih pominjem, ne znam koliko to njima odgovara i ne odgovara. Ali ovi su bili hrabri i onda mogu da ih spomenem. I mnogi još drugi. Iz Slavonije, Baranje i Srema, ovdje, tu je bio veliki jedan čovjek, ogromno srca, ogromne duše. Tu je bio Vukašin Šuškoćanin. I on je imao tu svoju grupu. Ja sam se držao njega i onda smo razgovarali. Tamo je opet na drugoj strani. Ja otišao sam na Baniju kad je najteže bilo. Ustaše su saznali da sam ja došao i onda su me jedva sklonili tamo kod nekog čoveka. Tako da sam jedva živu glavu izvukao. A ovde, kad sam došao do Vukašina i do Baranje u ovoj priči, ja i Boro Živanović smo jednom otišli direktno u Osijek. Ne možete vi to da verujete, u to vreme. Tada Osinje gnjezdo, kada je Baranja direktno u pitanju. Direktno u Osijek. Kad smo stigli pred MUP, izljubili smo se i računali da više nikad nećemo izaći. I on mi je, tada sam mu rekao, ti si lud. Pa kažem vam, mene i lud prati. Sačkali su nas ispred MUP-a, pretresli od glave do pete i odveli nas kod načelnika, tada to je bio pokojni Kir. I on kad je video, čovjek se prekrstio, kaže, ljudi. I onda prvo što malo je pričao sa Borom, onda nasrnuo prema meni. Jer vi znate šta radite, šta organizujete. Moj otac je bio partizan, bio komunista. Da li ste vi za to da se ratuje ili ste za to da bude mir i tako? Mi smo rekli da smo za to da bude mir i u cilju toga smo stvarno i došli i smatrali smo da te zaratene strane treba razdvojiti. Kir je bio isto toga mišljenja kao Jajbor. Mislim, mi smo se puno razlikovali mišljenju. S tim što sam ja rekao, ovo što se dešava, to se dešava da bi se stvorila jedna ustaška država. Ja ne znam šta ćete vi da radite u toj ustaškoj državi, ali ja znam da onda srpskom narodu nema mesta u Hrvatskoj, jer bi bili pobijeni kao 41. do 45. I sada dok mi ovdje sa vama razgovaramo, mi odmah i razmišljamo da li ovo nama, da su ovo naši posljednji trenuci ili ne. Kaže, a kad ste imali hrabrosti da dođete, zašto se sad plašite? Kaže, ne plašimo se mi. Ja se ne plašim. I nemam čega da se plašim. Ali će, ovim ćete vi sad pokazati vaš gest i pokazat ćete ko ste i šta ste
I da li ste zaista protiv rata i protiv ubijanja ili ste za rat i za ubijanje? Onda je on potvrdio, imat ćete vreme za koje ćete moći da izađete, pa vidite računa da stignete da izađete. I mi smo se složili. Složili smo se da treba rat zaustaviti. Ali da budemo sad otvoreni, imate ovde, ovde u mojoj knjizi, ovaj Haški svedok. Ovaj, gospodin Janjić je to jako dobro objasnio, ali nismo mi to mogli da dogovorili, mi smo sitni, mali, da bi tako nešto dogovorili, jer državu stvarala ovde Amerika i Engleska, Francuska, Turska, sve te jake moćne zemlje stvarale su Hrvatsku. Ne bi Hrvatska se nikada stvorila da oni nisu stali iza nje. Odluka je već bila donešena da rat jeste. Može da počne, je li tako? Jeste. A bez obzira Josip Kir koliko god bio miroljubiv čovjek i zalagao se da barem taj deo Podunavlja ne plane kao što će kasnije planuti, on je bio i ubijen od strane militantnog dela HDZ-a. Pa znate šta je to, uzeli ste mi to sada što sam baš teo da kažem i hvala vam na tako lepoj pomoći. Nakon ovog našeg sastanka, što redko ko zna, evo ovo je prvi put da se čuje. Prvi put. Nakon sastanka sa nama, sa mnom i sa Borom Živanovićem, Kir je ubijen. A mi smo dobili samo 60 minuta da možemo napustiti teritoriju Hrvatske. Spasio je vas, a nije mogao da spase sebe. Jeste, spasio nas. Jeste. Da, spasio nas. Što meni govori da možda i veći deo hrvatskog naroda nije želeo taj rat, da veći deo tih nižih činovnika nije želeo rat, ali da su političari, da kažem, odnarođeni, korumpirani, pošli pute već bez povratka i da je to već bilo dogovoreno da rata mora da bude, a da su proizvodi rata se jedna država uništi, da bi se druga napravila, a ta, u toj drugoj će elita biti oni koji su zapravo i krivci za rat. A znate šta, ratuju obični ljudi koji ne znaju ništa o politici. Ovaj više, ja sam Hrvat, Ustaša, Srbe na vrbe, koljite Srbe, sve što je srpsko treba uništiti. I to su ti ljudi. Oni nemaju taj visok stepen ili niži stepen inteligencije, nego imaju ono što im neko govori. Za Hrvate je pojem uvijek bio Pavelić. I dan danas je. Politika Starčević. Oni se godinama spremaju. Oni su pačenici. Oni su tražili državu. Zahvaljujući našem kralju Aleksandru, oni su dobili državu. To je bila kraljeva jedna ogromna greška i koji je blagoslovio Stepinca za ono što je bio. Prvo biskupa, kasnije kardinal. Jeste, a onda jeste, biskupa pa kardinal. Tu je kralj znao i tu je učestvovao. Zanimao se za njega i zahvaljujući baš kralju, on je to postao. Da bi on kasnije zajedno s Antom Pavlicom učestvovao u pogromu srpskog naroda. Da bi se danas pojavio srpski patrijarh koji kaže Jasenovac moramo zaboraviti. Ne, neke stvari, činjenice koje struje, koje se zove ekumenizam, je nezgodno doba i vreme za srpski narod. Kad vi potapate jedan manastir koji datira iz 12. veka, Krčanica, Nemanjičko zdanje,
a ovamo pričate takve stvari. Vi ste čuli za Konkordat 1935. 1937. godina. Kada je patrijarh Varnava žrtvovao svoj život i 12 arhijereja da se Srbija ne pokatoliči. Umro je 1937. godine, Bogu uš prosti. A Srbija je ostala pravoslavna. Pa se ja sada pitam, jer mi imamo patrijarha? Izgleda da nemamo. Što se ne žrtvuje za svoj narod? Žrtva, sad sam, žrtva je nešto veličanstveno. Hrist se žrtvovao za slobodu, za hrišćanstvo. A za koga se žrtvuje naš patrijarh? Da ne ulazimo mnogo u Nećemo, ja sam samo hteo da kažem teološke da nije sve u stvari. automobilima. Slažem se da pitanje crkve je jedno duboko pitanje, složeno pitanje, pogotovo u ovom trenutku. Inače, taj period 35. 37. godine je jedan od ozbiljnog sukoba vlade Milana Stojadinovića i Srpske pravoslavne crkve tadašnje, gde su oni po prvi put je neki državni zvaničnik faktički ekskomuniciran iz Srpske crkve. Nešto slično, mada ne tog stepena, desilo se pre godinu i nešto dana kada je mitropolitan Filohije držao opelo za članove vlade koje su mislim, potpisali ili briselski sporazum ili je bilo neki drugi sukob između crkve i države, ali ovo je sekularna država, državnici imaju pravo na svoje političke odluke, crkva ima pravo da reaguje, ali znam da su mnogi vernici nezadovoljni današnjim klerikalnim establishmentom. Vi ste jedan od njih. Da, jes. Ali da ne ulazimo u tu temu, eto, kažete da ste bili tužni kada se ona država raspala. Rat je trajao od 1991. do 1995. godine. Kako ste dočekali kraj rata? Ja sam bio tužan što se ta država raspala, prepao sam se za srpski narod, da opet ga ne pobiju. Svestan da zaustaviti raspad države ne možemo. To je ta moja tuga. I otišli smo da ratujemo. Odeo sam na 1000 dobrovoljaca. Spasili smo narod. A onda se pojavili političari koji su rekli, gde god ste bili, sve ste izgubili. Pa nismo sve izgubili, mi smo narod spašavali. A narod smo spasili. Ne mogu da poluče neke stvari. Oni koji nemaju petlje da brane svoj narod i svoju zemlju, oni imaju petlju da napadaju. Ja kad sam se vratio, dočekao kraj, kako je to kažete, kad sam se vratio s fronta, ja sam bio lopov, kriminalac, ubica, zločinac, pljačkator, prodavao veš mašine, zamrzivače frižidere, razne mašine i ne znam šta. Ja sam čutao, znao sam da laže, ali će jednog dana saznati. Danas znaju da to nije istina. I onda su znali. Ali politika je čudo. Moja kuća je sad ispucala i ono samo što se ne strovali, ali meni je drago tako kako je. Iz nje su izašli časni i pošteni ljudi. Mislim na mog oca i majku. A i oni su me tako vaspitali, pa nisam ja mogao onda da budem taj kriminalac i lopov. A svi ti koji su vikali da smo mi kriminalci i lopovi, ja mislim na sve dobrovoljce srpske. U stvari su oni bili ti kriminalci i lopovi. I danas imaju i vile, i kuće, i automobile, i sve živo. A pogledajte, dobrovoljce vuku se kao prebijeni
nemaju od čega da žive, nemaju gde da spavaju, nemaju ništa. A taj rat je utoliko tragičan što se i u društvu, a i u vojnim strukturama desila ta nesreća da političari koji su možda krivi za rat su sebe obezbedili svoju decu i oni faktički ni nisu ratovali, ali i je bilo i u vojnim strukturama neki koji su se bavili švercom, koji su činili zločine, koji su pljačkali umjesto da brane narod, oni su također sebe obezbedili, postali ugledni biznismeni, a običan ratnik, ne daj Bože da je postao ili invalid, da je ranjen, našao se na društvenoj margini. Znači da kod nas i dan danas vam je glavna tema ko je lopov, ko nije. I sada i posle rata, i u toku rata, a i danas. Uopšte u životu. Ko je lopov, kako ko došao do para, šta i kako. Ali uvek stoji jedna činjenica. Da ljudi koji uzmiju novac i koji pljačkaju ovu državu i ovaj narod, nikad nisu krivi. Nikad. Uvijek su osuđeni neki ljudi za neke sitne ili prevare za neke sitne lopovštine i tako. Ali oni koji uzmeju milijone i milijarde dinara, oni su potpuno ispravni. A tu, ako mogu da dam jedan ovako divan primjer iz ne našeg života iz Srbije, nego uopšte iz druge jedne zemlje, recimo Singapur. Oni su izvršili izbore i došli na vlast, sad tam nemam tačno da kažem ime, koji je predsjednik kad su izabrali. I on je pohapsio tačno na broj 142 tajkuna, kriminalca, šta ja znam, to je za tu državu znači mnogo. E sad kad uzmete tih vođa, 142, pa kad to raširite, ajde ja ne preteram, to je 5000 ljudi. Kažem da ne preteram. A jel vi znate danas šta je Singapur? Jedna od najbogatijih država sveta, zemlja u kojoj ljudi ne plaćaju komunalije, imaju besplatnu struju, imaju sve, znači voda, šta ja znam, njihov dohodak je među najvišima u svetu, korupcija svedena skoro je nema, i oni žive potpuno normalno. Šta bi se, zar mi ovdje, niko nema petlje da pohapsi, ako treba i 500 tih, zavisi koliko ih ima, ja pojma nemam koliko ih ima. Što će nama, recimo, neki tutori sa strane koji podržavaju te da pljačkaju našu imovinu i da mi ovako ovako teško živimo i da veoma, veoma teško obični ljudi sastavljaju kraj s krajem. Sad je napravljena jedna strašna podela u Srbiji. Imate krajnje bogate ljude, imate krajnju sirotinju. Neke tu sredine nema. I mi smo mučenička država i paćenička. Zato što nam se narod muči, zato što nam se pati i zato što ne radi. To je nama doneo rat o kome mi pričamo. Ja ovdje ne pričam o politici, da se razumemo, ali pričam onome od čega živimo. Pa mi treba da živimo od rada. A sve manje i manje imamo radnih mjesta. To je taj zapad koji traži sebe ovdje. On ne traži ovdje nas. Oni su nas našli. Oni su nas osvojili. Bombardovali su nas. Mi smo potučeni. Mi smo protektorat. Oni dolaze i izlaze kad hoće i kako hoće. Kontrolišu sve živo. Mi nemamo ništa što oni ne znaju. Oni sve imaju. Oni imaju naše duše, imaju našu crkvu, jer je ona u globalu, već pod Vatikanom, imaju
naše reke, naš planine, naše rudnike. Oni sve imaju. To izlazi da nešto kupuju, ali u stvari oni to uzimaju u bescenje. A na osnovu toga se bogate neki ljudi. A kad se god potegne pitanje, onda su krivi oni što su branili svoj narod u Krajini, što su se žrtvovali za njega i tako dalje. I na osnovu toga svega prozivki, provociranja, ponižavanja. Vi ste iz tog rata izašli kao vojvoda. I jesam. Proglašen sam 1993. godine na Romaniji za ratne zasluge, za spašavanje naroda, za ustavljanje prodora Ustaša i nažalost i muslimana. U tom stroju, kada su vas proglasili za vojvodu, bila su i neka značajna imena. Pa jesu. I današnji predsednik Srbije. Jeste. Danas je predsjednik Srbije i ničega se čovjek ne seća. Različite su sudbine srpskih vojvoda. Da kažemo, to su odrednice četničkog pokreta. Vi ste četnički vojvoda. Jesu. Postojali su one vojvode iz Prvog svjetskog rata, gde su to bili faktički ne samo činovi, već i jedna privilegija nacionalna biti vojvoda od Bojića, Mišića, Putnika, Stepanovića. Ali titula, šta u stvari podrazumeva titula četničkog vojvode, kako se inicira četnički vojvoda, samo vojvoda može da rukopoloži drugog vojvodu. Jeste. Pa znate šta, četnički vojvoda, to nije prenosno zvanje da može neko da te nasledi. Četnički vojvoda je čovjek koji svojim zaslugama u borbi za slobodu svoga naroda ističe se iznad svih i proglašava se. Četnički vojvoda je čovjek koji ne sme da žali svoj život u interesu svog naroda. Jer tamo gde je rov i gde se gine, ako dobrovoljac pogine, četnik. Reći ću nešto što nadam se da će me razumeti i ove moje reči. Nije tragedija. To je ponos. A bilo bi tragedija da on pogine, a da padnu rovovi, da se ne odbrani ognjište i otadžbina. Jako mi je teško o tom pričati, ali moramo to jednom da čujemo i mora to jednom da ljudi shvate i tako dalje. To je bila 1993. godina, je li tako? Romanija, postoji Jeste. čak i snimak, može se vidjeti Da, na ima, mogu YouTube-u. da vide svi koji i dan danas ima to, mogu da pogledaju. Da, vi ste imenovani za četničkog vojvodu zbog zasluga u borbi. Jeste. I kao organizator naroda. Za jedno i za drugo. Mene je Milan Martić proglasio junakom srpskog naroda, a na Hilandaru sam proglašen za ratnik za pravoslavlje. Ja to je u prvi put sad pričam. Ja to nikad nisam do sad rekao, mada piše u knjigama mojima. Jer smatram, onaj ko će znati, on će saznati, a i onaj koga zanima to. A ne mogu ja sad da idem po ulici da galamim takve stvari. Bilo je dosta i rata, i mučenja, i stradanja. Da li je neko dobio neko zvanje ili nije,
To je najmanje važno. Za mene je važna sloboda. Jer bez slobode nema ništa. Bez ljubavi prema svojoj porodici, prema svome narodu, prema svojoj otadžbini, da bez svom zvanja. Ako toga nemate, ako je to uništeno. Zato sam i naveo onaj primjer. Ako pogine čovjek u borbi, šta je važno? A važno je da je sačuvao svoje ognjište i da je njegova žrtva se isplatila zato što je otadžbina slobodna, što će njegovi potomci moći slobodno da žive. To je ta žrtva. A jel vi smatrate da je otadžbina za koju ste se borili slobodna? Nažalost, nije. A da li ta otadžbina, pošto ste dobili to zvanje na Romaniji, da li se otadžbina ili deo otačastva odužio tim vojvodama koji su 93. položili zakletvu, odnosno primili zvanje vojvode? Da li imate nekih relacija sa Republikom Srpskom i tamošnjim establishmentom, jer vi ste se borili pre svega za prekodrinske Srbe. Da, pa vidite, ja tamo imam sa određenim ljudima, tim organizacijama, imam kontakt. Ali isto tako je tragično što ja ne smijem van Srbije da izađem. Za mnom je raspisata poternica Haškog tribunala. I taj kontakt ide preko interneta ili njihovim dolaskom ovamo, tako da ja nisam u mogućnosti da odem tamo da bi se s njima više izdružio, više zbližio, da se bolje razumemo i da čuju moja iskustva i tih ratnih zbivanja o stradanju koja se dešavala i kako treba da se voli svoja zemlja, kako treba voditi računa o životu, a davati ga tada tek kad moraš. Vi ste dobili zvanje vojvode zato što ste direktno učestvovali jeste, u ratu. Da, tako. Jeste. Kako se osjećate, kako u stvari analizirate činjenicu da ste dobili u istom danu, na istom mjestu zvanje kad i Tomislav Nikolić? Zbog čega je on dobio? Ne kažem da je možda zasluženo ili nezasluženo, nego pitam zbog čega je on dobio isto zvanje kao i vi. Znate šta, ja nisam njemu dodelio zvanje vojvode, pa i ne znam zašto je dobio. Isto što i ne znam kako danas mnogi završavaju fakultete. Pa ne znam ni jedno ni drugo. A da vam budem iskren, možda i bolje što ne znam. Jer nemam ja dlake na jeziku i nemam ja potrebe da krijem. Ja bih rekao, evo sad bih rekao. Ali ima ih kojima to nije trebalo pripasti. Ali ja nisam merodavan da kažem ko su ti ljudi. Da li je to možda Upravniković? I da li jeste i da li nije? Ja ću to ostaviti za analizu nekima drugima ljudima. A ja ne bih o tome da raspravljam sa vama ovdje. Neću uopšte o nikome koji je proglašen, neću da raspravljam o njemu. To sam naveo ne iz samo dnevno političkih razloga, već je i istorijat to je tih četničkih vojvoda interesantan. Sukob vojvode Koste Pećanca sa Dražom, sukob Pavla Đurišića sa ostalim srpskim vojvodama, Momčilo Đujić, Vojislav Šešelj, Tomislav Nikolić. Dakle, te srpske vojvode su zaista srpske, kao rogovi u vreći, kao što ni srpski narod ne može da se složi, pa ni ta fela međusobno isto, nekada su kao braća, nekada ne mogu da se podnesu. A to je dokaz da smo Srbi. Sve dobre i loše osobine se skupaju i kod srpskih vojvoda. Yes. Jer od svih Nemanjića samo dvojica se nisu ratovala među sobom.
su Srbi ratovali. Borili su za vlast. Danas, kad je rat, bar prividno, ja uvijek tvrdim prividno završen, pojavljuju se ljudi koji žele da budu četnički vojvode. Uopšte nisu svesni šta je to. Nemaju pojma šta znači biti četnički vojvode. Ja vam tvrdim da bi više voleo, rekao sam na početku misle, kad bi mogao biti onaj Jovo Ostojić pre rata nego išta. Sad ima i dvojica Jovo Ostojića. Ima onaj pre rata koji je zaboravljen. Koga nema. Uopšte ne postoji. Imate Jovo Ostojića u toku rata i posle rata. To je sa što sedi sa vama i priča. A Jovo Ostojić optužen je od Haškog tribunala. Jes. Zbog čega? Pa znate, oni su jednog dana mene pozvali da ja dođem i da budem saslušan, da budem prituren od 5 do 7 dana i ovde u Beogradu, za Jevrajima ulica. Ja sam se obratio državi, tadašnja Jugoslavija je bio. I rekao sam da me traže, da ja nemam nameru da idem tamo, ne dolazi u obzir, pa se obraćam državi da mi pomogne u tom pravcu, da bi ja to izbegao, jer nemam potrebe da ja idem da svjedočim. Zločine nisam nikakve pravio, dobrovoljice koje sam vodio su izuzetno časni ljudi. Nisu ubijali, nisu silovali, nisu krali, nisu obijali, samo su ratovali. Dobio sam odgovor da moram biti. I rešio sam da odem sam. A nisam hteo da se to čuje, plašio sam se da će se dobrovoljci skupiti, neće dati, doći će policija i to su naša deca. Doći će dokušaja među Srbima. Poznajem ove što sam vodio izuzetno dobro i neko bi poginuo, a neko bi bio ranjen. I šta bi se onda desilo? I zato sam odlučio da odem. Bio sam na saslušanju 5 dana i napisao sam knjigu o tome, Haški svedok. Sve sam zapisivao i ovde isto... Trebalo je da budete u stvari u formi svedoka u procesu pred Haškim tribunalom. Jeste, ja sam trebao da svedočim protiv predsednika Srbije Slobodana Miloševića i protiv doktora Vojvode Vojvode Šešelja, što sam odbio. Tužilaštvo vas je predložilo za svedoke? Jeste, tražili su, da. I prvo što su mi nudili su mi drugu državu, da idem da dodajem i porodicu i sve. Biću bezbedan, deca će da mi rade i tako dalje. Biće mi izvršena naknada, nemam šta da se plašim za budućnost sebe i svoje porodice, ali zato imam da potpišem što oni napišu. Prvo se počelo oko Slobodana Miloševića, tako je koga vozio, ko je poručivao autobuse, ko je angažovao ljude, šta se dešavalo, sve u pravcu da bi on bio osuđen. Ja sam rekao da u moj znanju da nema veze čovjek sa tim, ali oni su mi onda postavili pitanje, a ko je plaćao autobuse? Ko nije angažovit? Odgovor je bio, mi smo svi skupljali novac i platili autobuse. I dan danas to odgovaram tako.
i pred vama ovde. Jel ste zaista skupljali? Pa skupljali smo pomoći, jedan deo išao i za autobuse i, za, i tako. Bilo je ljudi koji su lično finansirali ovaj autobuse, bilo je firmi koje su pomagale, finansirale. Tako da to nema nikakve veze Slobodana Miloševića. Ama baš nikakve. Kako bih ja sada da optužim čoveka, a to nije tačno. I da oni to napišu sve i da sve potpišem. Kako su oni reagovali na tu vašu odluku da tako sve dođete? Pa bilo je žestoko. Sudarili smo se. Imate dva mišljenja, imate njihovo mišljenje da bih ja trebao da budem zaštićen svedok. Da potpišem šta oni napišu. I to bi posle trebalo da ja ponavljam te njihove netačne reči, treba da ponavljam na sud kao svedok. Kako ste na kraju završilo? Pa na kraju su odustali od Miloševića. Ja nisam dao da priđu mi, što se toga tiče. A ne mogu da optužim čoveka koji je dao da se brani taj narod u Krajini. To je prva stvar. Druga, ne mogu da lažem. Ne mogu ja da kažem da je on uradio to i to ako čovjek nije uradio. A još nešto, moje znanje nije. A ja sada u to vreme toga mnogo znao. Bio sam član tajnog Srpskog nacionalnog veća. I ništa nije moglo da prođe da ne znam. Nigde ja nisam čuo reč o Slobodanu Miloševiću. Kako bih ga optužio? A gde će mi obraz i duša? Imam decu. Bog će prema njima da krene. Jer to nisu više kuloarske priče. I to postaje stvarnost. Ta laž koju sam tražio od mene za Slobodana Miloševića bi postala stvarnost. I on bi čovjek bio kriv. A ja svestan da sam lagao. Ja to nisam hteo da uradim. Držali sam na jednoj stolici, satima sam sedeo. Pritiskali. Pisali su šta su hteli. Beležili šta su hteli. Ali jednu stvar nisu znali. Da ja to nikad neću potpisati. Toga momenta Paolo Pastore Stohi, istraživač tribunala, nije ni mogao da predvidi da ja to neću da potpiše. Epilog svega toga je današnja optužnica za nepoštovanje suda. Pa jeste, ali ja sam je hteo, znate šta, nešto ću da vam kažem ovdje, i već u zadnjih mjesec dana, ja imam tako sa vama te razgovore, vi ste jedan izuzetan novinar po meni, imam pravo na svoje mišljenje. Oni su posle krenuli na voju Šešelja. U stvari, Milošević je manje bio bitan kad su vidjeli da ne mogu da se nanose na Šešelja. Sve moguće su upotrebili da bih ja lažno svedočio protiv doktora Vojvodije Šešelja. Tad sam video u stvari u celosti jedno neljudsko ponašanje. Video sam jednu laž koja stoji ispred mene, koja bi trebala da postane istina. Shvatio sam kakav je zapad u celini. Shvatio sam ko vodi, šta vodi i šta ih dovodi ovamo. Ja sam trebao da budem marioneta u njihovim rukama. Čovjek koji od prvog dana, tačno 29.9.1990. godine počeo da se bori za svoj narod, a učestvovao u svim mitinzima od 1987. godine. I znao sam da lažu. Najteže mi je palo
I tad sam skočio prema onome izrodu Paulu Pastoriju, Stohiju. Rekao sam, za ovo ćete morati jednog dana da odgovarate. To nisam napisao ni u knjizi. Je pitao zašto. Vi da meni date da ja potpišem da je doktor Šešelj pobio ljude. Posle prvi put pričam otvoreno. Odakle vam ta snaga? Čekamo presudu 31. marta. Biće izrečena bez prisustva optuženog, ali ostaje optužnica za nepoštovanje suda koju vi čekate zapravo. Da li će ova država da izruči vas, Vjericu Radetu i Petra Jojića? Petro Jović. Kako se nosite sa tim? Šta da vam kažem, nadam se da će konačno u ovoj zemlji da proradi razum. Da će konačno u ovoj zemlji da shvate. Kao kad sam ja shvatio onog momenta kad su mi poturali za njih dvojicu da potpišem, kad sam vidio đavola ispred sebe. I rekao sam ne. Daću život, ali ne. Ja očekujem sada u ovoj neravnopravnoj borbi da pobedi razum. Da će ipak neko jednom reći, pa slušajte, dosta je, gotovo je. Nema više. Ispalo je da su Srbi borili sami protiv sebe. Da nigde nije bilo ni Hrvata, ni muslimana. Nego smo mi jednostavno podivljali i jedni na druge nasrnuli. Što normalno nije tačno. Nadam se da bi trebalo da ne budemo osuđeni nikako. Odakle meni 500 evra da dajem nekome da svedoči kao protiv tribunala u korist Šešelja ili da nekog maltretiram, ganjam i šta je, to su čiste izmišljotine. Oni jednostavno ne mogu da prihvate činjenicu da su poraženi od doktora Vojislava Šešelja prilikom suđenja, a da su prilikom traženja, da ja svedočim, isto tako poraženi. Nisu mogli da ni da zamisle da postoje takvi ljudi. Oni su naučili da kupuje. Ali postoji neko koga vi ne možete kupiti. Ni za bilo kakve pare. Doktor Vojislava Šešelja nisu, a ni mene, Boga mi, nisu. Niti oče. Nikada. Spreman sam. Na kraj krajeva. Ako budem morao da idem. Znači, ako... Ja nikad neću otići. A što bih odlazio u zemlju koja me mrzi? A što bih otišao među narod koji me ne voli, koji me ne poštuje, ne vidi u meni neko zlo? Što bih otišao da mi neko sudi, a znam da sam nevin? Šta bih ja tamo dokazao kad bih otišao? Šta treba da dokažem? Da ja to nisam. Ja sam uvek bio i ostaću i ovo ostojići. Sad kažem otvoreno, onaj ratnik. A ratnik za istinu i za pravdu. Gospodine Ostojiću, hvala vam na ovom razgovoru. Pa hvala i vama. Poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Medija žalka, a mi se vidimo sledeće nedelje.